kako razlikovati nebesko od zemaljskog. Nebesko nema egoizma, postoje razne duše sa raznih planeta i sa onih gde ne žive ljudi. Ja se ne plašim da kažem ja, jer me čuva drugo ja, ja suština. Od svih čula vid je nosila zbog. Šta je za tebe sadašnji trenutak? Šta je po tebi nebo? A kad se govori o nebu, treba znati šta je zemlja. Uverenje da je ova planeta zemlja. A u Bibliji stoji, Bog je razdvojio zemlju i nebo. A zemlja je u stvari horizontala. Oni koji učestvuju u vaskrsenju, u tom procesu vaskrsenja, to su ovi, dolaze sa Zena i sa Elektre. Kada pobegneš od Boga, kad pobegneš od neba, time si pobegao i od svoje duše. Ja gledam tebe, vidim sebe, ako gledam očima svoje duše. Sve na zemlji je trenutno okupirano. Znači sve je pod okupacijom, osim neba, osim duše. Dolazim sad u tu situaciju gde nema drugog izlaza osim kroz dušu. Nebo je neograničeno i tu može da se izrazi neograničeno. I tu se izražavaju neograničena bića i tu je neograničen život. I sve što je na nebu, to je živo i neograničeno. I to je zabluda, ljudi misle i dobio ideju, došlo nešto iz njega. A on je samo kanalisao, nesvesno, nešto. Ne možeš imati veru u Boga i u nešto što je suprotno od Boga. Jer Bog je muški princip, a Tvorac je ženski princip, suprotni polovi. Ali na nebu oni su u savršenoj harmoniji. Novi kalendar za 2023. odnosno 7531. godinu možete naručiti preko e-maila koji se nalazi u opisu ispod ovog videa. Veliko poštovanje, dragi Momčila. Također, veliko poštovanje, dragi Leone. Drago mi je da razgovaram na ovu temu sa nekim, jer je malo ljudi koje zanima ovako nešto, iako bi trebalo da sve nas to zanima, jer se radi o tome kako živeti i šta je život u stvari. Hvala unaprijed za posvećeno vrijeme i za dobru volju što želiš podijeliti sa nama svoje, kako ti kažeš, apsolutno znanje. Spremio sam nekoliko različitih pitanja koja nisam imao priliku postaviti nikome. Slušajući neka od vaših predavanja, baš sam bio nadahnut i okrenut na razmišljanja o temama koje nisu uopšte svakodnevne, a trebale bi biti. Hvala za dobrotu koju i znanje koju ćeš danas prenijeti i podijeliti sa svim gledaocima YouTube kanala Zlatno doba. Dragi prijatelju, daću sve od sebe. Za mnoge koji ne poznaju tebe i koji te možda prvi put vide, pitao bi te, ko je Momčilo? Pa, ja se ne plašim da kažem ja, jer me čuva drugo ja, ja suština. To sam nekad davno govorio. I ono što ja govorim sada ne govorim samo od sebe. Kao što je Isus govorio, pričam onako kako sam čuo od Oca. Pošto je ovo znanje koje inicira Sveti Duh, znači vrh, na vrhu je tako, ne postoji moje, tvoje i ne postoji egoizam. Tako da jedino na vrhu, sve ispod vrha postoje razni vidovi egoizma. I na vrhu kada uzimamo sa vrha, onda uvek dolazi ono, ne govorim samo od sebe, nego od suštine. Jer ono ja površine je, ima jednu zakonitost, i ja površine nikada ne može da ima svoje sobstvene ideje. Može samo da liči da su njegove ideje, a dobije uvek od nekoga. Ali kada ja površine dobije ideju od svoje suštine ili od suštine celokupnog postojanja, tada nema egoizma. Jedino tada. Znači, to je jedna od razlika, to je jedna od merila kako razlikovati nebesko od zemaljskog. Nebesko nema egoizma i kada čovjek
dođu u dodir sa nebeskim, onda ne mora da se bori sa svojim ego. Mm. To je jedno od. Mm-hmm. Šta je po tebi nebo? Pa, to je, ja bih rekao, nije moje niti naše da definišemo stvari i da definišemo pojmove. Ja prenosim znanje suštine i to je jedan poseban način. To je vrlo precizan način. Tako da tu nema, recimo, nema definicije, na primjer, i nema recepata. Sad ću ja da uradim ovo i ono i dobit ću određeni rezultat. Nema toga. Znači, ako tokom ovog razgovora možda će doći do toga da ljudima bude jasno o čemu se radi. Sad prilike u uvodu mogu tako da kažem. Uh-huh. Ne treba očekivati neke recepte. Uh-huh. I, jer je suština suprotni pol od ove površine, od zemlje. Suprotni pol, znači sve je drugačije. Znači i ono što liči i to je drugačije. Jer na zemlji su kopije neba. Sve su kopije. Sve je ograničeno. A nebo je neograničeno. Znači ako je ovdje sve ograničeno, nebo je sve neograničeno. Jer je suprotni pol. Sve je suprotno, bukvalno. Tako da kažem, vidjet će se iz razgovora šta je nebo, a za sada možda, eto da kažemo, to je vertikalo, odnosno na horizontalu. A šta je zemlja, isto to, a kad se govori o nebu, treba znati šta je zemlja. Jer zemlja je isto interesantan pojam. Jer postoji, znači, uverenje da ova planeta zemlja, a u Bibliji stoji, Bog je razdvojio zemlju i nebo. A zemlja je u stvari horizontala. Nije je ova planeta, nego sve planete koje postoje, sve zvezde. Sav univerzum je zemlja. A to je kao jedna ravna ploča koja u sebi ima mnogo kuglica, molekula, atoma, a sve u stvari prazan prostor. I kad mi pogledamo kod teleskopima, vidimo prazan prostor i neke kuglice. Upravo to je ploča. A ta ploča je zemlja. A planeta naša, moglo bi se nazvati i jeste, pravi naziv naše planete je Zem. Zem, a zemlja je sve. Cela horizontala je zemlja u stvari. Uh-huh. A vertikala je nebo. Uh-huh. Mislim, krećemo u neke definicije, ali nisu definicije, ali ajde, kao definicije. Jeste. Jer ovdje u stvari nije stvar da mi pričamo ozbiljno. Znači, mi treba da se igramo. Zato što je igra jedino nosilac vertikale ili Boga. Svaka delatnost ljudska, ma koliko bila lepa, čak i rad iz ljubavi, nema Boga u sebi. Ljubavi zemaljske, tako da kažem. Samo igra na zemlji ima nosi Boga. Znači, dok pričamo, se igramo, a to je za odrasle ljude. Igra nije igranje automobilčićima. Igra je prostodušnost. Znači, ne radimo nešto radi nečeg drugog. Prostodušni smo. Znači, pričamo radi priče. Ne želimo ništa da postignemo osim da pričamo. Jer interesantno, to izgleda kao neozbiljno i nije ništa. Ali vrlo interesantno da postoji jedna priča, jedno znanje koje je suprotno od svih drugih znanja na koje smo navikli. Kontra od svega toga. Znanje koje je živo. Sva znanja, parcijalna ova, zemaljska, su na neki način mrtva znanja. I ona nisu realna. Znači, realnost pozajmljuje od materije i energije. Znači, ideja neka ne smatra se vrednom ako nije ostvarena u materiji ili u energiji. Znači, ako imam neku ideju da napravim auto i napravim sa tom idejom auto, onda je ta ideja vredna. Međutim, postoje znanje, postoji priča, postoje ideje koje ne trebaju da se posluže drugom realnošću, materijom ili energijom, nego sama po sebi su realna. Mm. I to neograničeno realna. Tako da ova igra,
u stvari postaje mnogo, mnogo vrednija od onih ozbiljnih radova o kojima smo pričali. Znači, igra na prvi pogled na zemlji izgleda kao dole je. Kao to nije ništa, to je dole. Ali ono što bi gore, sad je dole i obrnuto. Znači, to je sad taj prelaz. Kad kažeš da je razgovor bitan zarad samog razgovora, to je zapravo moć sadašnjeg trenutka. Da budemo potpuno prisutni u tom trenutku sa potpunom sviješću o onom što vidimo, osjetimo, čujemo. Šta je za tebe sadašnji trenutak? Kako gledaš ti na to? Vidiš, pre sadašnjeg trenutka bitnije je da čovjek obrati pažnju na svoja čula, da im dozvoli da se izraze. A od čula uvek po jedno je najvrednije i nosilac Boga. Znači, jedno od svake vrste je nosilac Boga. Od svih čula vid je nosilac Boga. Znači, kako ja mogu da propratim svaki proces, svaku situaciju, svakog čovjeka do kraja, ja vidim istinu. Ali ako vidim deo onog procesa i tako, nisam vidio istinu. I onda razum zaključuje pogrešno, naravno. A sadašnji trenutak, to je samo jedna dimenzija vremena. A to je u vezi samo sa energijama. Znači, energija je neki način slika. Ako imamo samo prošlost i budućnost, znači dve dimenzije vremena, ako imamo samo to u vidu, onda je za nas energija samo slika, ali kada imamo i tu dimenziju sadašnjeg trenutka, to je dubina energije, tako da kažem, dubina vremena, i ona stvara od energije realnost. Znači, energija postaje realna sa sadašnjim trenutkom. Znači, oni ljudi koji ulaze u sadašnji trenutak, prepoznaju to stanje i mogu da uđu u sadašnji trenutak, oni i vide energetska bića i tako dalje kao realnost. Oni ljudi koji nemaju veze sa sadašnjim trenutkom, oni kažu to je dim, to je ništa, to je bez veze nešto. Jer za njih zaista i jeste. Znači, to samo slika, a slika je dim, ne postojeće, nije realno. Tako da jedni i drugi su u pravu. Znači, oni koji imaju samo dve dimenzije vremena, oni vide da je energija slika i ništa posebno, nebitno za njih. Jer za ljude je realnost jako bitna. Znači, ljudi se drže realnosti. Jer realnost u sebi sadrži nepromenljive Božje zakone. I kad je čovjek u vezi sa nepromenljivim Božjim zakonima, on je normalan. I oni se drže normalnosti. I kad čovjek ima, kada ljudi nemaju nikakve druge, ništa drugo osim dubinu prostora, oni imaju samo jednu realnost, a to je materija. I onda se čvrsto drže materije. Znači, i kad neko govori o energiji ili bilo čemu drugom, oni ne mogu to da dozvole. Oni u opasnosti su da izgube normalnost, da izgube realnost i da izgube normalnost. Zato mnogi ljudi i ne žele da čuju uopšte bilo šta drugo, jer se čvrsto drže, bolje vrabac u ruci nego golub na grani. Ne, plaše se, ako izgube tu realnost, šta će se desiti? Neko priča o energijama, koje energije? Držim se onoga što me drži normalnim. Iako je materija realnost koja je jako teška, vrlo ograničena realnost. I zato je rečeno, Bog je rekao, sad uznoj lice svog. Vidiš, kad smo pobegli sa neba od Boga, onda smo ušli u tu težinu. Uh-huh. Jako je teška, ali ljudi moraju da se drže toga ako nemaju druge realnosti. Da. Koji su to nepromjenjivi Božji zakoni? Pa to je jedna priča, ta rečenica mi je došla, to sam pozajmio od Velje Abramovića. Ja pomenem ponekad Velju Abramovića, sad ljudi misle ja sam sad neki njegov sledbenik ili tako dalje. Ne, ja pominjem mnoge ljude, znači nije u tome stvar. Ali hoću da kažem, u jednom trenutku Velje Abramović je rekao da čita jednu knjigu Tomasa Mana, Dr. Faustus. Istog tog trenutka ja sam čitao doktora Faustusa, Tomasa Mana. I to mi je nekako skrenulo pažnju da ga poslušam. Obratilo mi je pažnju na njega. I
Onda sam vidio da on priča kao muški princip, vrlo dobro povezuje stvari i onome što sada sledi čovečanstvu, on je najviše povezao, najviše video u vezi toga. A što ne znači da se ja s time slažem. Znači ono što je sada, svi minusi, sve minus, znači čega god da se uhvatimo, sve je negativno za nas. Sad dolazi vreme kad će svaki minus da bude plus. I to izgleda jako dobro. I za to se zalaže Velja Abramović. Međutim, kažem, ni minus ni plus nije za nas. Nije to naše. Zato što to je kao teza i antiteza. Naša je sinteza. Znači imamo minus, to je ono kao yin i yang. Negativno, sve je negativno, znači sve je crno, ali u središtu srž je bela. Znači sve nas pritiska i sve je negativno, ali mi se sabiramo tako i onda imamo tu srž koja je bela. Međutim, kada svi minusi budu plus, onda će srž da bude crna, sve se razvodnjava. I poznato je to kad je narodu mnogo dobro, kad ima puno novca i svega, onda nema sabranosti i onda je pad veliki. Mm-hmm. Međutim, ono pravo stanje za čoveka, ono što jeste za čoveka, to je sinteza, to je iznad plusa i minusa, to je kada minus i plus sazre do kraja i onda ulaze u savršenu harmoniju. Rekao si baš da ni minus ni plus nisu za nas. Da li to možemo povezati sa ovim pitanjem, a to je kako običan čovjek postaje svetac? Vidiš ovako, Bog čuva narod. I to što bi rekao običan čovjek, ili što bi neki rekli rod. Ali narod imao jednu funkciju, znači jedan veliki posao, znači skupio negativne iskustva koje su neophodne za osvješćivanje. Za osvješćivanje srca ili neba u nama ili naše duše. Znači, ogroman posao. I narod je opterećen. Znači, on nema snage više za nešto još drugo. I zato narod ovaj izgleda da je glup, da je ne znam kakav, ali on radi ono najbolje što je moguće da se sačuva. Znači, tako je narod sačuvan. Narod varaju. Znači, postoje mnogi paraziti koji sve uzimaju za sebe, a time je narod sačuvan. Mnogo para kvari čoveka. Narod nema para, ima mnogo parazita koji varaju, lažu i tako dalje. Izgleda da to nije dobro. Međutim, to je izuzetno dobro. Znači, to je sve u Božjem planu. Znači, sve je kako treba u stvari. Tako da, običan čovek ne može tek tako sam od sebe da postane svetac. Znači, obični ljudi koji su opterećeni, koji su najveći posao uradili, znači, skupili su ta negativna iskustva, oni dobijaju to na tanjiru, tako da kažem. Znači, ali nisu pioniri u svemu tome. Postoje pioniri koji su, eto tako da kažem, nisu toliko opterećeni tim negativnim iskustvima. I to se desilo, taj obrazac se desio već dva puta se desio. Znači, u jednom trenutku, a ako hoćeš u to malo da... A to je priča, onako, može, velika može. Priča, dugačka priča. Znači, u jednom trenutku čovečanstvo, znači, Adam je pobegao od kuće, to je, kaže se, otac ili Boga isterao, zato što je probao sa drveta poznanja dobra i zla. Ali on je, u stvari, time pobegao od kuće. Znači, oni i Eva su pobegli od kuće. Prva stvar što se tu desila, to je da je zmija rekla, šta će ti Bog, šta da slušaš Boga, snađi se sam. I to je dobra, izgleda super predlog, šta je sloboda, snađi ću se sam, šta će neko da mi priča. Međutim, nisu imali u vidu tada, kao i nisu ljudi sada što nemaju u vidu, da kada pobegneš od Boga, kad pobegneš od neba, time si pobegao i od svoje duše. Znači, pobegao si od neba, od oca, pobegli smo od duhovnosti, a smo pobegli od svoje duše i od svog života. Znači, duša je izvor života, izvor slobode i tako dalje. Znači, mi smo pobegli od svega toga. I zato oni koji traže Boga, traže i sebe istovremeno. E sada, kažem, kad smo pobegli od Boga,
Mi smo ušli u tešku realnost materije i tada smo krenuli da skupljamo negativne iskustva. Znači, što je Bog i predskazao. Uh-huh. Ali treba skupiti sva negativna iskustva. Znači, da bi se osvestilo, da bi ono bilo, ja sam u Otcu, Otac je u meni. Da bi Otac bio u meni, da bi ja bio svestan Otca u meni, da bi bio svestan Boga u meni, da bi bio svestan svoje duše, moram da imam i negativne iskustva. Da bi bio svestan dana, moram da imam sveste u noći. Znači, morao sam da skupim, znači, čovječanstvo je moralo da skupi negativne iskustva. Ali time što se odvojilo od Boga, znači, iz tog zakona jednosti, znači, nebo je ograničeno po broju. Samo jedan Adam, jedna Eva, jedan par. Kako su prešli na zemlju, samo na zemlju da budu, onda tu vlada zakon množenja. Kaže, množite se. Jer tu je neograničenost po kvantitetu, po broju, a ograničenost po kvalitetu. I kada su oni došli na zemlju, onda su se množili. Ali ne samo tela, nego i duše su se množili. To je u stvari jedan Adam koji je postao čovečanstvo. Znači, mnogo jedinki, a što je u stvari jedan Adam. Kada se vratimo u nebo, opet će biti samo jedan. Jer kad si u nebu, ti ne vidiš drugog, vidiš samo sebe. Ja gledam tebe, vidim sebe, ako gledam očima svoje duše. Znači, to je bilo i to će biti. Znači, očima neba je jedno vidimo, a očima zemlje vidimo potpuno drugo, suprotno. Tako da, kad smo opterećeni, znači, kada smo bili toliko opterećeni tim negativnim iskustvima, da smo skupili u jednom trenutku dovoljno. Znači, arhetipski kazan čovečanstva bio pun negativnih iskustava. Ali toliko smo opterećeni tim negativnim bili, jer nismo više imali slobodnu volju, nismo mogli da se pokrenemo. E tad intervenišu nebeski roditelji. I tad je došlo do intervencije. I onda je Otac napravio ponovo sina. Posle, u stvari, sina svog na zemlju, kao što je Adama stvorio, tako da kažem. Na neki način je on Boži sin. Ali, pošto on je opterećen, onda je poslao drugog sina. Kao da je ponovo stvorio čoveka. Znači, bez opterećenja. Ali, pošto je rođen kao čovek, on je bio sin čoveči i sin Boži. I kako je rođen kao čovek, onda je on imao na raspolaganju sva negativna iskustva, a nije bio opterećen. Znači, bio je slobodan od tog opterećenja, a opet imao sve na raspolaganju. I onda je samo i onda je prošao prvi taj put, znači, vaskrsenja. Znači, prvi je prošao od svih ljudi. Jer je on mogao, ovi su bili opterećeni. Znači, nisu mogli nikako. E sad ista situacija. Znači, sada ponovo, ne samo zbog skupljena su negativne iskustva, nije potrebno više to skupljati, ali zbog dijalektike, zbog onoga teza, antiteza i korak gore u nebo, to je potrebno su bile još uvijek negativne iskustva. I opet se čovječanstvo preopteretilo. I onda je došlo ponovo isti obraz, došle su nove duše. Znači, došle su duše, sad nije sin Boži, nego sad je dovoljno da dođu neki iz drugog čovečanstva. Znači, postoje planete gde je isto čovečanstvo, postoje ljudi, postoje. Samo planete koje su, tako kažem, mnogo viših frekvencija. A tu ne može da se skupe negativne iskustva. Ona je jako potrebna, najgrublja. Tako da tu ne mogu ti ljudi na toj planeti, nemaju izlazi iz zatvora, iz horizontale, nemaju pristup vertikali. Znači, oni su jako svesni i tako dalje, ali nisu slobodni. Međutim, oni su laganiji, mnogo laganiji od ljudi na zemlji. Zemlja je mnogo teška. I oni sada dolaze, rađuju se kao što se Isus rodio, kao sin čoveče. Rađuju se, ali nemaju opterećenja. I oni su pioniri, uglavnom. Znači, to su pioniri koji sada krče put. Ali da bi došli do neba, da bi došli do te krajnje tačke, znači, postoji krajnja tačka, a krajnja tačka, pošto su vertikala linija koja je neograničena po visini i dubini, a horizontalna linija neograničena po levo i desno. I onda, kada
kada imamo to koje je to krajnja tačka, znači sve neograničeno, a krajnja tačka je u stvari njihov presek. Znači, to je naša kuća, tu smo stvoreni mi, tu su tačke koje su istovremeno i nebo i zemlja. Pomenuo sam ono da postoje procesi ili pojave koje su nosioci Boga. E, ti procesi, to su u preseku sa vertikalom. Znači, na zemlji, sve ono što je na zemlji presečeno vertikalom, znači, to je nosilo, to je istovremeno i nebo i zemlja. I mi smo takvi, mi smo stvoreni od praha zemaljskog i od daha Božjeg, to jest od neba i zemlje, to je naše. Mi smo ti, mi smo veze između neba i zemlje. I sada, ali ovo što živimo sada, mi živimo jednim životom koji nema neba. Mi smo pobegli od neba i udaljili se od te krajnje tačke. Zato, ali da bi se vratili do krajnje tačke, krajnja tačka podrazumeva krajnju dobrotu. Jer kad je čovjek u nebu, kad je sa ocem koji je svemoguć, nema smisla biti loš, biti neki zao, biti posesivan i tako dalje. Jer ko ište dobit će, ko traži naći će, nema smisla. Nema smisla ni strah, ni briga, nema ništa toga smisla. I kada smo sa ocem, znači, mi smo dobri, drugo nema smisla. Ali sad kad se vraćamo, također je potrebno da smo krajnje dobri. Jer vraćamo se u ono stanje gde je dobrota samo postojanja, postoji nešto drugo. Ali mi ne možemo da budemo krajnje dobri. Nema šanse. Znači, bez duše, bez neba u nama. Znači, možemo biti jako dobri. A taj zadnji korak ka toj krajnjoj dobroti mora da se napravi sa dušom. Ne može drugačije. Znači, ima ljudi koji su jako, jako dobri, ali nisu dovoljno dobri. I ne mogu biti dovoljno dobri bez duše. A do duše mi ne možemo da dođemo bez krajnje dobrote. To je ono, da li je jaje ili kokoš. Ne možeš bez krajnje dobrote, a ne možeš da budeš krajnje dobar. I onda ponovo intervencija sa neba. I onda postoji, onda je dato jaje. Onda se daje znanje, recimo, koje nas uvodi u dušu. Znači, kako bi odgovorio na pitanje, pošto si pomenuo taj silazak drugih ljudi na zemlju. Ko su pali anđeli? Pa da, pali anđeli su oni koji počinje od toga što je prvi Lucifer to uradio. Znači, on je najbliži Bogu. Znači, on je najsvetliji, najbliži Bogu, najsvesniji, najbolji i tako dalje, ali na nebu nema najbolji. Znači, na nebu vlada zakon jednosti, nema hijerarhije, nema toga. Znači, ako kažeš ja sam najbolji, ja sam bolji, onda ispadaš iz neba, ispadaš iz igre nebeske. Znači, on je rekao ja sam bolji, ja sam pametniji, ja sam lepši. I samim tim je on uradio jednu stvar jako bitnu, znači, uveo je u igru zakon površine. Znači, površinu je stavio u prvi plan. To mu je bilo najvažnije. Ja sam bolji, ja sam lepši, ja sam pametniji. Što je rekla Vera Bojčić, recimo, u jednom trenutku. To je lepo ona videla. Znači, to je njegov pad u stvari bio. Jer kada staviš u prvi plan površinu, znači, automatski se distanciraš od neba i ti si u stvari postaješ deo zemlje. I sada kada si deo horizontale, deo zemlje, više nemaš nebo na raspolaganju, a bio si nebo. Znači, imaš veliku dubinu i veliku visinu, ali to nebo je sada ograničeno. I u horizontali, ne na zemlju, nego na zemlji, postoji to nešto što je zamena za nebo. Jer mi kad smo pobegli od Boga, mi morali smo da živimo, da skupljamo negativne iskustva i morali smo da imamo neku zamenu. Tako da je sve to u Božjem planu. Izgleda kao on je pao i tako dalje, ali sve to u Božjem planu. Tačno kako treba. Znači, morao je da padne, moralo je to. Što kaže Isus, mora neko da me izda, ko me izda, teško njemu. Znači, nešto mora da se desi, ali desi se po volji nekih ljudi. E sad, šta se desilo? Znači, te duše koje dolaze, to sada se vratim na temu, te duše koje dolaze da pripomognu.
postoje razne duše sa raznih planeta i sa onih gde ne žive ljudi. I sad postoje duše koje dolaze da bi pokrenuli zlatno doba, da bi pomogli u tom procesu. Ali postoje duše koje idu u drugom pravcu, postoji paralelan proces. Znači, proces u kome ne dolazi do zlatnog doba, nego dolazi do izlaska iz zatvora. Znači, mi se sad izlazimo iz zemlje, iz vertikale i povezamo se sa nebom. To je poseban proces, to nije zlatno doba. Jer to nema, ne vraća se. Znači, mi smo bili, tako da kažem, na zemlji u nekoj težini, kao u nekom paklu, neko vreme, i posle, i tome dođe kraj. Ušli smo to i završavamo u jednom trenutku. Kad završimo, mi izlazimo iz toga i više nikad se ne vraćamo u to doba. U taj samo horizontalno i ništa drugo. Znači, ulazimo u jednu situaciju gde ulazimo u večnost. I to je posebna drugačija priča. Znači, nije sad ciklično se ponavlja i tako dalje. Zašto? Zato što taj proces vodi svemu. On nema ograničenja. Znači, ne mora sad da ide ciklično i tako dalje, nego ide po planu. Znači, ide do sazrevanja. A šta se dešava? Znači, mi smo, kad smo bili samo na horizontali, mi na neki način sazrevamo. Ali kako sazrevamo? Do čega sazrevamo? Šta je krajnji cilj toga? Koja situacija možda se kaže, sad si zreo? Znači, nema dalje. Taj izlazak iz zatvora, to je maturski rad. To je zrelost. Znači, onog trenutka kad mi izađemo iz zatvora, tad smo zreli. A izađemo iz zatvora tek kada počnemo živjeti sa dušom. Znači, mi sad živimo bez duše, bukvalno. Sa zamenama za dušu. I mnogo zamenama. Cela vasiona nas pomaže. Životinje, biljke, cela planeta nas pomaže. I mi jedva živimo. Znači, samoubistava na sve strane. Zato što suštinu ili nebo u nama neograničeno teško je zameniti. Zamenjuje se, ali to je sve jad i beda. Onog trenutka kada postanemo svesni duše, iniciramo dušu i počnemo živjeti sa dušom, tad je potpuno druga situacija. Znači, iz onog jad i beda prolazimo u nešto što je neograničeno. To je, sad kažem, imamo tu puno priča u vezi svega toga. Sad mi pada na pamet, ali ajde pitaj, bolje pitaj. Pa, kako čovjek dolazi do tog carstva nebeskog? Ne dolazi. Zato što kad bi dolazio, to bi bilo neka manipulacija, nešto bi se snalazio. A mi je reklo, snalazi se sam. Ali kad se snalazimo, mi ne možemo do neba da se snađemo. Zato nebo ne može da bude zloupotrebljeno. Ne može tek tako doći do neba. Znači, onaj koji ima manipulativnost u sebi, koji hoće da manipuliše, čak i onaj koji hoće da manipuliše radi krajnjeg dobra, nema prilaz nebu. Znači, ključ carstva nebeskog nosi čovek sa zemlje, sa zema, tako da kaže. Zato ovi sa drugih planeta, isto ljudi, nemaju taj ključ. Zato što ovde je moguće doći do svih tih negativnih iskustava. I taj ključ se sastoji od dva ključa. Jedan od tih ključeva je skupljena negativna iskustva. Ali drugi, koji je važniji sada u ovom trenutku, jer smo skupili ta negativna, nije sad to više pitanje. A drugo je prostodušnost. To je u ovom svetu, u ovoj civilizaciji, omalovaženo, kao to je neozbiljno, to je ni prostodušno, šta je to, to je ništa. Snađi se lukav da budeš pametan, inteligentan. Prostodušnost, to je ništa. Međutim, to je izlaz iz zatvora. Znači, to je ključ koji otvara carstvo nebesko. Otvara neograničeno. Ne da je ozbiljno, nego previše ozbiljno, ali na prvi pogled izgleda kao ništa. Kao u bajkama, kad kaže izaberi šugavu kobilu. Ne izgleda nikako, ali on ima koren dubok. Ne možeš da je pomeriš s mesta. Ona ne izgleda ovako na površini. Površina joj nije neka, ali ima suštinu, ima dubinu veliku. Često ta površina i površnost zapravo prevari ljude u vezi mnogo čega. Da li je, kako da mi budemo sigurni u nešto? Kako da mi znamo šta je zaista
prava istina, prava dubina ili, kao što ti kažeš, apsolutno znanje. Da, mada nismo odgovorili na ovo prvo pitanje, možemo i se vratiti na to, ali postoji znanje i znanja, znači postoje mnoga znanja. A sva znanja sa zemlje su parcijalna i relativna. I sva ta znanja su na neki način mogu biti istinita donekle, ali krajnji zaključci su uvek pogrešni, jer nisu celovita, nisu apsolutna. I one najvrednija, najvažnija pitanja ne mogu da odgovore. I neki kažu to su pitanja na koje se ne može odgovoriti. I u pravu su ako nema izlaz u nebo. Znači ako nema nikakve veze sa nebom, naravno nemoguće doći do apsolutnog znanja. Nema apsolutnog znanja. I zaključci, ti krajnji zaključci su uvek pogrešni. Znači nije to sad pitanje, slučajno ću da pogodim kako treba. Ne, nema ni da pogodiš. Zato što sve na zemlji je trenutno okupirano. Znači sve je pod okupacijom, osim neba, osim duše. I sad, kad dolazim sad u tu situaciju gde nema drugog izlaza osim kroz dušu. Znači to je jedini izlaz sada. Sve, bukvalno sve institucije, sve inteligencija, intelekt, um, šta znam, sve je okupirano. Znači ne može čovjek da dođe do nekog zaključka, a plus toga što sve ideje dobijamo od nekog koji nisu naši prijatelji, zaista. I da jesu naši prijatelji, oni ne mogu da nam daju ono što nama idealo za nas. Oni to nemaju. Znači oni su, ja kažem, to su zatvorske priče, zatvorska znanja i to su zatvorska bića. A mi smo samo trenutno zatvorska bića. Naša je uloga da izađemo iz zatvora. To je naš smisao života u stvari. I to je ono sazrevanje. Koji je smisao života? Krajnji smisao. Ima mnogo parcijalnih smisla života. Ali krajnji smisao je u stvari izlazak iz zatvora. To je ono u stvari kada postanemo veza između neba i zemlje. Kada više ta barijera između zemlje i neba ne postoji. A postoji ta barijera između neba i zemlje zato što su suprotni polovi. Došlo bi do kuršlusa da nema te barijere. Znači kad čovjek ne zna ništa, ima samo parcijalna znanja, onda vrlo lako katastrofu možda napravi. Ali to je lepo uređeno da znači, između neba i zemlje postoji barijera koju je nemoguće preći. Znači može da se pređe samo kroz san ili smrt. Znači ili si u jednom ili si u drugom. Nema i u jednom i u drugom. A onda je kuršlus. On dva pola se dodirnu i gotovo. Znači kad čovjek ne zna, mora da sve zna da bi došlo do dva pola na jedno mesto. Da bismo bili istovremeno u jednom i u drugom. A to je ono što Isus rekao, valja vam se roditi po drugi put. Znači, rodili smo se na površini, a treba da se rodimo i u suštini bez da idemo kroz smrt. Znači, istovremeno da imamo dva života. I život površine i život suštine. E, tad smo celoviti, tad smo čovek u stvari. I tad se može govoriti o Sinu Božijem. A Sin Božji, mi smo stvoreni kao stvorenja. Otac nas je stvorio kao sinove. A to je s njegove strane smo sinovi. A s naše strane mi smo stvorenja. Znači dato nam je slobodna volja da izaberemo da li hoćemo uopšte da budemo sinovi Božji. E onog trenutka kad čovjek se krsti ispravno i hoće da bude Sin Božji, je tada postaje Sin Božji. Znači, a nije potrebno ništa praviti, ništa postignuti, postići, nego samo se odlučiti, izabrati. A to je krštenje. I sad imali smo jedno krštenje u vodi, to u veri. Sada postoji drugo krštenje u znanju. Znači, jedno za drugim ide. E sad, vera i znanje na nebu su u savršenoj harmoniji. Na zemlji to su suprotni polovi koji su u stalnom sukobu. Nikako nisu u harmoniji. Zato nauka ne može da se bazira na veri. Znanje na veri nemoguće na zemlji. Ali postoji znanje koje se bazira na veri, jer je u savršenoj harmoniji, to je znanje apsolutno. A to znanje mi ne možemo, za to znanje ne možemo da se snađemo. Znači, to je znanje od koga je sve nastalo i koje mi samo možemo dobiti, a to znanje je priča. To je priča koju priča naša duša.
koja priča nebo jedino. Jer u nebu je celovitost. Nema celovitosti bez neba. A zemlja, površina, tu je preglednost. Znači, potrebna je površina, potrebna je suština, jer potrebna je celovitost, a potrebna je preglednost. Svi detalji, sve etape, sve faze, vrlo lepo se vide na zemlji. A na nebu sve je upakovano i celovito. Ono daje celovitost. Ali ko upakuje sve to? Zato što nebo je neograničeno po vrednostem, po kvalitetu. I tu postoje, tako da kažem, bića, neograničena bića. Jedino na nebu postoje neograničena bića. Jedno od neograničenih bića koje je živo je savršena harmonija. Koja ima tu sposobnost da savršeno upakuje sve. I tako upakuje sve da bude samo jedan. Znači, nema ništa, ne vidiš ništa, samo jedan. I to je zakon neba, jedan. Ili nula. A može da upakuje toliko da je nula. Samo potencijal, nije izraženo ništa. To je pakovanje neviđeno. Znači, upakuje ne u tačku, nego, recimo, kad pakuje do tačke, na primjer. Tačka je slika, nije realna. Znači, nema dubinu. Znači, to je veliko pakovanje. A može i preko toga da upakuje. Znači, da to bude ništa, nula. Znači, čak nema ni tu dimenziju tačke, tako da kažem. Malo čas ste pomenuli, a i tokom ovog dosadašnjeg razgovora, Sin Boži, Isus Hrist, koje su tri najveće mudrosti za tebe koje si stekao, naučio, dobio, čitajući ili slušajući njegove izreke? Pa znaš šta, koliko ja znam, mnogi ljudi kada gledaju u zatvoru, znaš, u zatvorskom ovom delu, pošto ne može da se izađe bez prostodušnosti i negativnih iskustva, nema šanse da se izađe. A sa tim čovjek izlazi, nikoga više i ne pita, kao da nema barijere. E, znači, kada se gleda samo u zatvoru, onda je sve što Buda, Vede, Krišna, Babađi, sve to isto. I kad se gleda očima površine ili palog neba, zaista je isto. Znači, kad pogledaš ovako, i logično je da je isto. Na neki način sve upućuje na isto i sve je na neki način ograničeno. Jer je to sve u zatvoru. Kad gledaš u zatvoru, sve je ograničeno. Pa i Buda, pa i Krišna, pa i Isus, pa i sve. Ako gledaš samo taj prostor. Ali na nebu postoji zakon jednosti. Znači, ono što ide do neba je samo jedno. Ali ima i fanatizma i hipnoze. Znači, mnogi koji nisu taj jedan iz hipnoze, iz fanatizma, tvrde da jesu jedan, a nisu. Ali postoji zaista jedan koji dobacuje do neba. I onda kad se pogleda malo izvan te granice, onda se vidi ko je taj jedan. Jer uvek, od svake vrste, uvek postoji jedan koji je nosilac Boga. A to je Noeva barka. To je barka spasenja. Kad se vratimo u te procese, te pojave koje su nosioci Boga, mi se vraćamo u svoje procese, u svoj život. Kažem, mi smo pobegli od Boga, ali pobegli smo od svog života. Vraćamo se u život znajući šta je naš život. A naš život su samo oni procesi u koji su nosioci Boga. Ništa drugo nije uključeno. Znači, nema rad iz ljubav, nego igra samo. Nema, to je moje, to je za čoveka. I tad sam u Noevoj barci. I šta god da se desi, ja sam u zagrljaju majke i oca nebeskih. Znači, to je sigurna kuća, to nema greške. Zato se kaže barka spasenja. Znači, ali to je, kažem, to je naša. I to je naša kuća, u stvari, sigurna kuća, gde je istovremeno i nebo i zemlja, na isto mesto. Nego šta si pitao, jesam? Tri najveće mudrosti, znači, ili izreke. E, da. Znači, kada se pogleda samo ovako, znači sve je isto. Međutim, postoji jedno koje je dobacuje do neba. E sad, kad počneš da dobiješ znanje koje je sa neba, onda to znanje uključuje i neograničuje, uključuje i nebo, i priču o nebu. Ne samo pretpostavke, ne samo nade, neke
ove hipoteze i tako dalje, nego tačno znaš šta je, tačno dobiješ precizno o čemu se radi. Znači, dobija se priča o nebu, kakve su tu uslovi, o čemu se tu radi. I onda vidiš u stvari koji je taj jedan koji ide dalje. Znači, i onda vidiš u stvari da sve priče, sva učenja, pominju oni neko nebo, pominju nešto, ali vidiš da to sve šturo i nije bitno. Znači, bitno je kako u raznim učenjima, kako ovladati čakrama, kako pročistiti auru, kako ne znam šta. To su sve moći kojima se dolazi na vrh zatvora. Znači, to nema veze sa nebom, nego kako u zatvoru se snaći dobro da se bude moćan. Jer kada napunim energijom čakre, svaka čakra je moćna na svoj način i tako dalje. Ali to nema veze sa neograničenim. To je sve u okviru zatvora, u okviru horizontale, koja je ograničena po kvalitetu. A nije ograničena po broju. Zato ima mnogo tih učenja. Znači, to je množe se, ima koliko hoćeš tih učenja. Ali ono jedno koje je nebesko, ono je jedno samo. Postoji jedna istina. Znači, ona koja proizilazi iz celokupnog postojanja. Jedno je celokupno postojanje, ma koliko univerzuma da bude i tako, ali celokupno postojanje je jedno i ono što proizilazi iz celokupnog postojanja, to je ta jedna istina. Znači, i postoji jedno znanje od koga je sve nastalo. Znači, postoji znanje iz koga, a zato kažem, to znanje je živo. Ja kažem, na nebu sve je, ono postoje, nebo je neograničeno i tu može da se izrazi neograničeno. I tu se izražavaju neograničena bića i tu je neograničen život. I sve što je na nebu, to je živo i neograničeno. I recimo, na nebu postoje i znanje, ali to znanje nije bilo kako, nego to živo znanje, to je biće. I onda kažem, kada čovjek dobije to znanje, ali mi dobijemo kao sliku to sve, znači dobijemo na zemlji, ali u jednom trenutku može ta slika, neki deo tog znanja koje dobije, može postati realan. Znači, jednom samo vidim, mogu nešto što nisam mogao. Znači, ali igramo se odjednom kao, tako Isus se igrao. Pa kažu, nemamo vina. Kaže, beže ženo, nije došlo moje vreme. Onda vidi da je došlo, jednom vidi, pa može da pretvori vodu u vino. To tako ide. Nije planirao, nije sa manipulacijom. Da. Čim čovjek manipuliše, nema od toga ništa. To je blokirano. Znači, to je odnos sa sve moguće. To je fini, tanani odnos. To je nula i jedinica. To ne može da se ni primeti. Jedinica. To u ovom svetu, to je skoro ništa. A nula, to je bukvalno ništa. Ali to je nebo. Ne. I to je, recimo, ljudi koji kao duhovni, moćni, da izgledaju veliko i tako dalje. To nema veze sa nebom. Nebo je mnogo drugačije. Znači, to je skoro ništa, bukvalno. Treba primetiti, a kad primetiš odjednom, vidi mogu ovo, vidi lakoća. Nebo je apsolutno lakoća. Znači, nema ono težine i tako dalje, nego ne da ima manje, nego nema uopšte. Znači, neograničeno u vremenu, u prostoru, u svemu. Znači, a to ide sa, počinje se sa verom. Znači, ja imam vere da u neograničeno. I onda ne očekujem da me ograniči bilo šta, ni vreme, na primjer. Sad treba vremena da se neki proces završi, da nešto... Ne treba vreme. Za sve mogućeg ne treba vreme. Za nebo ne treba. I sve polazi od vere, koja može gore da pomera, što se kaže, ali je vera ograničena, znači blokirana neznanjem, pogrešnim hipotezama. I onda dolazi znanje koje odblokira veru. Znači, vera postaje nešto drugo. Ali posle znanja opet dolazi vera koje je sad delovanje znanja postala ljubav. I to je taj proces u kome ljudi, čovjek postaje čovjek. Znači, čovjek postaje čovjek u tri koraka u stvari. A i ta intervencija je došla u tri koraka. Znači, kad je čovječanstvo bilo opterećeno, kako smo pričali na početku, došlo je do intervencije u tri koraka. Prvi korak je Otac napravio, donio zakone i tako dalje, Mojsije. Drugi korak Sin, treći korak, Sveti Duh. I sve je najavljeno i sve ima isti obrazac. Sin priča kako sve čuo od Oca. Sveti Duh priča kako je sve čuo od Sina. Jedan Sin slavi Oca, Sveti Duh slavi Sina i tako dalje. I ono što dobijemo od Svetog Duha, dobijemo prvo od njega,
ali kao inicijaciju, ali on upućuje na srce. Znači, to što on govori isto priča naša duša. I sada, on ovaj, šta god da, bilo koje znanje, znači, da kaže, tako da kaže, uvek na kraju ostane jedna rečenica, ono, završna rečenica, koju Isus rekao. Znači, uvek on kaže nešto potpuno novo i tako dalje, ali to je već u jednoj rečenici Isus je rekao. Ali to što, ta jedna rečenica možda se protumači na mnogo načina. Ali zato sada Sveti Duh daje u mnogo rečenica, znači da i onda se vrlo precizno odredi šta je Isus time rekao. Znači, ono, završna stvar. Ali kažem, to je jako interesantno što nema tu, ja sam rekao, ja govorim od sebe. Jer kad govorim od sebe, ja kažem, ja sam sad na zemlji. Ako ja govorim od sebe, znači govori ego površine. A površina ništa ne zna. Ego površine ništa ne zna. On samo može da dobije ideje. I to je zabluda. Ljudi misle, i dobio ideju, došlo nešto iz njega. A on je samo kanalisao, nesvesno, nešto, neku ideju. Kažu naučnici, kažu, palo mi na pamet. Odakle je palo? Nije bez veze palo. Nego je nekog centra svesti došlo. A ti centri svesti uglavnom nisu za nas adekvatni. Znači, to je više štete nego koristi, uvek. Tako što Velja Abramović priča o nauci koja je sve pozitivna i tako dalje. Odlično, sve pozitivno u odnosu na sve negativno. Ali ni to nije za nas. I pre ili kasnije se ispostavi da je više štete nego koristi. Jer ta nauka koja je kao mnogo dobra i tako dalje, ona je zamena za dušu. I kako se ide prema toj nauci i udaljava se od duše. Znači, nauka je tamo, a duša je ovamo. I što više idemo u nauku, znači, taj negativno još i dobro, jer nećemo tako lako da se udaljimo od duše. A ovo pozitivno, tek je katastrofa za nas. Jer što ja kažem, često ljudi imaju razne moći. Ne? Ali ja kažem, s desne strane su moći, s leve sve mogućnosti. I kreneš ka moći, udaljavaš se od sve mogućnosti. Znači, sve moguće je Bog, nebo, a mi se udaljavamo s tim moćima. Idemo u zamenu, u stvari. Pominjao si malo čas ljubav. Kako neko kao ti, koji može se reći da živi nebo na zemlji, kako ti vidiš ljubav? Pa znaš šta, ovo što kažeš, živi nebo na zemlji, piše to, znači, znanje, znači, kroz znanje, ali to je još uvijek samo slika. Nije sasvim realno. U nekim segmentima postane realno, ali za nas je, to je put u stvari. Znači, ne dobijemo odmah realno, kao što deca ne dobiju odmah auto, nego dobiju igračku. Ali ta igračka nije kao dečija igračka, koja nikad ne može biti realna. Nego mi dobijemo igračku, ali koja u trenutku može da postane realna. I postaje u nekim trenucima nešto. Ali daleko od toga da je sve. Znači, mi smo sve tek na početku cele priče. Znači, tako da ljubav je, ljudi kažu, nemoguće, ne zna se šta je ljubav, to je nesaznatljivo. Međutim, to nije nesaznatljivo kada se ima u vidu, kada se uključi nebo. Znači, sve je saznatljivo i sve nam je sada dato. Znači, sve možemo znati, sve možemo biti, znači, bukvalno nam je sve dato. Nema više ograničenja skupljanja negativnog, dijalektika, ovo ono, nema toga više. Znači, svima je sve dato. Jedan prijatelj mi kaže, kao tebi je sve dato. Ne, svima je sve dato. Samo pitanje je ko hoće da uzme. Neko neće. Mi smo previše narkomani, pa vezali smo se za to ograničeno i to konkretno. I kao narkomani postali zavisni, možeš da pričaš, ima bolje, ne vredi. Ja sam navikao na tu drogu koju uzimam i to je to. Znači, ali sada nam je sve dato i to neograničeno. Tako da sve može da se zna. Čak i ljubav može da se zna. A ljubav je posebna priča. Znači, postoji univerzalna ljubav, postoji ovakva, onakva, ali to su sve zatvorske priče. To su sve ograničene ljubav. Ljubav može biti ogromna na zemlji. A to je ljubav palog neba, ograničena. To nije linija vertikala, nego duž. Jeste velika, nezamislivo velika, dugačka, ali je ograničena. Čim je nešto ograničeno, nema pristup, tu nema pristupa one neograničene vrednosti. Najviše vrednosti tu ne postoje. Kao što su
živo znanje, živa vera, savršena harmonija i tako dalje. Izvor života nije tu. Izvor života je samo na liniji, neograničen. To je izvor života. Ovamo nema. Iako može ta duša da bude ogromna. Čim je ograničena, te neograničene vrednosti tu ne mogu da se razvije. Ne mogu da rašire krilo. Recimo i kamen, recimo, ima život. Ali je ograničen puno, pa taj život je toliko ograničen da ga i ne vidiš na neki način. Sve je živo. Svuda je živo. Život postoji pre svega. Znači, svuda je život. Znači, nije nastao život. Mi smo nastali tako pa nam donet. Nego život je već postojao. Samo može na nebu da se da raširi krila, a na zemlji ne može. Zato je Bog bio potreban da udahne život u čoveka. Znači, to je ta priča. Šta je ljubav, recimo? Ljubav je, priča neba je mnogo jednostavna. Ne, i toliko jednostavna. Znači, ono, jedinica ili nula. Znači, to je tako jedno da jedva možeš da primetiš. A kamo li da te zaseni, da te povuče, ne vuče te nigde, nema manipulacije. Tako da čovjek koji zna da gleda, koji može da vidi, koji može da sabere pažnju, da vidi, i kad vidi to sve, onda se uključi u nešto lagano i pre ili kasnije postane sve moguće. Na to ništa, to lagano, nula jedinica, postaneš sve moguće. Mislim, to je posebna priča, to je posebna lepota u celom. Sad kažem, ljubav, mnogo je jednostavna stvar, jednostavna priča o tome. Znači, toliko jednostavna, teško je i reći to koliko je jednostavna. Znači, prva stvar koja je bitna za ljubav, ljubav je ženski princip, znači, dolazi od tvorca. E sad, to je opet posebna priča, postoji tvorac i Bog. A nije isto Bog i tvorac. Ali kada mi pristupamo verom, ne možeš imati veru u Boga i u nešto što je suprotno od Boga. Jer Bog je muški princip, a tvorac je ženski princip, suprotni polovi. Ali na nebu oni su u savršenoj harmoniji. I kao jedan su, tako da se može reći jedan. Ali realno nije jedan. Znači, na onom svetu, na nebu, vodi tvorac, a Bog podržava. Na ovom svetu, ovaj svet je muški princip površina, tu Bog vodi, a tvorac podržava. Znači, uslovno rečeno, tako. Tako da, kažem, ljubav je dolazi od tvorca, ženskog principa. Ljubav je ženski princip, jedna stvar. A ženski princip je kontra od muškog. Muški se stalno kreće i stalno raste. Kretanjem se raste. A ženski princip kontra. On je u stalnom miru i smanjuje se samo. To je priroda ženskog principa. Smanjuje se. Ženski princip se razvija tako što se smanjuje. A muški princip se razvija tako što raste. Kontra. I tako je priča sa ljubavlju. Stvari, ženski princip koji je mir, potpuni mir, bez pokreta. Ali bukvalno bez pokreta. Kad je čovjek u tom stanju bez pokreta, ali ne može, na zemlji nema tačke koja je bez pokreta. Osim tačke koju mi nosimo. Mi nosimo u srcu dušu, to je taj duhovni atom koji je u potpunom miru. To je jedina tačka na površini koja je u potpunom miru. To je u nama. I zato ja kažem često, znači, oko, to je osovina svega. Sve se okreće oko te tačke. Ona je jedina u miru i može se reći, sve se vrti oko mene. Znači, ako osvesiš tu tačku, tačno vidiš da se sve vrti oko tebe. Ne. A ta tačka je u tebi, u svakom čoveku. Ali to je jedina tačka. Ali, kažem, možemo da zamislimo, da recimo kažemo da smo u miru. Znači, ali da kažemo tom živom rečju sve znanje. Znači, ja sam ovog trenutka potpuno miran, bez pokreta. Iako mašem rukom, ali ja kažem ja sam bez pokreta. Znači, potpuno miru. Vidi, ja sam bez pokreta. I u jednom trenutku samo osjeti, ako zaista uđeš, znači, pređeš granicu tu na slike, pa uđeš u realnost, da si stvarno bez pokreta, njima vidiš da se smanjuješ. Smanjuješ se do kvantne tačke, što bi rekli naučnici. Uh-huh, uh-huh. Zato posebno priča, ta kvantna tačka, to je prava kvantna tačka između neba i zemlje. To je ono što si već pominjao, da. Da.
E sad, ljubav dolazi, sad mi nismo još stigli, ima tu. Kažem, ne može da se to objasni, zato što ova objašnjenja, objašnjam nešto što ne postoji u ovom svetu. I sve je izvrnuto. Mi smo kao neka neuređena Rubikova kocka. Sve je neuređeno, potpuno razmešteno. I sad treba da se namesti. Znači, moram malo šire da se objasni, jer šta god da kažem, to ne možeš da povežeš ni sa čim. Znači, svakakva znanja postoje, ali ovo ne možeš ni sa čim da povežeš. A mogo bi da povežeš, ali bi pogrešio. Recimo, sve su kopije, na primjer, i kad ja pričam, na primjer, o Monalizi, ti kažeš, imam ja Monalizu u kući, imaš fotografiju, recimo, a to nije isto, znaš. Ne možeš da povežeš original, nemaš sigurno, znaš. Tako da kažem, ovde ova priča je to. Tako da kažem, moram malo šire da pričam. E sada pričamo o neograničenoj ljubavi. Ima razne vrste ljubavi. Kažem i ta univerzalna ljubav, to je što se misli da je neograničen i tako dalje. Kažem, postoje mnoge pretpostavke o neograničenom, kao o univerzalnoj ljubavi. Ali postoji stvarno neograničena ljubav. Znači nešto što nema granice, ne nešto što je mnogo veliko, pa izgleda kao da je neograničeno. To je sve relativno, relativno je neograničeno. Ali apsolutno neograničena ljubav dolazi od potpunog apsolutnog mira. Znači, potpuni mir, a to ja mogu svojom svešću da dovedem sebe u to stanje. Znači, ja mogu biti u potpunom miru, znači, kažem sebi, ja sam sada u potpunom miru, svesno, i osjetim kako se smanjuje. Znači, smanjuje se, manji sam od bilo koga. Mali sam, a to je ona odlika ljubavi. Sve veruje, sve mu se nada, ko dete. Zato se dete rodi malo i sve veruje. Ono je ljubav, neke, malo je, već je malo, polazi od ljubavi. Zato ono svima prilazi kao nekim bogovima, kao, tako ljubav svima prilazi. Od svih je manja, a najjača sila. Znači, i zlu, svom zlu kaže, dođi, a dođe zlo, onda se transformiš odmah. Znači, to je sila, ogromna sila. Znači, mislim, nije sila, sve moguće. Ne radi se o sili. Ali, kažem, ima tu osobinu da je mala, ali da je nepokretna. I zato žene, recimo, koje su, imaju taj, izražavaju ženski princip, one izražavaju ljubav. Ali ako izražavaju ljubav, oni ne bi trebalo da se pomeraju. Morali bi da budu kao neke žene koje su stalno pred ogledalom, koje su stalno ono, udešene i stalno u nekom bez pokreta stanju i tako. Neko bi se pitao kako one žive tako bez pokreta. Uvijek su doterene, uvijek i samo se kreću tako. One su u stavu ljubavi. Međutim, ima žena koje su stalno kreću po kući, samo zove, 6 poslova istovremeno rade. Ali ima jedna stvar sa ljubavlju, ako ti služiš drugima, kao da se ne pomeraš. Znači, ne radiš za sebe. Znači, radiš za porodicu i tako, za decu, za muža i tako dalje. I ti bukvalno si potpuno savršenom stanju ljubavi. Znači, kao da se uopšte ne pomeraš. 1000 poslova radiš, a ti si u stavu ljubavi. I ovaj, i ljubav ima tu osobinu, mislim, ljubav dolazi, neograničena ljubav ili ograničena ljubav, tako da kažem. Mi imamo iskustva samo sa ograničenom, kao zaljubljenost, na primjer. Ali to je određeni napon između plus i minus, među površine i zaljubljenost je napon između površine i palog neba. Znači, to je neka vrsta ograničene ljubavi, ali je veliki napon. I postoji barijera između, znači, muškarca i žene. Ne može čovjek tako lako da priđe devojci. Zašto? Zato što je to osiguranje. Znači, da ne dođe do kušlusa i tako dalje. Znači, postoji neka barijera koju je teško preći. Ne može tako lako da pređe. Možeš da pređeš sa velikom iskrenošću kada prilaziš kao bez ikakvih, govoriš njoj kao o sebi da govoriš bez ikakvih i tako dalje. Znači, to, i onda se rasplamsa ta ljubav velika, ogrom, ljudi misle ovo je nebo, ovo je, nema kraja ovome, ništa veće od ovoga nema. Iako je to ograničena ljubav, a šta je neograničena tek? Ali ljudi
neki ljudi to takvu ljubav ograničenu nisu nikad doživjeli, jer prilaze drugoj osobi slabog karaktera, tako da kažem, ne prilaze na pravi način. I onda se ne rasplansa tolika ljubav. Međutim, kažem, kada dođe trenutak da se venčaju muž i žena, onda više taj barijere nema, pada ta barijera. I zato tu dolazi sveta tajna braka, koja štiti bračnu zajednicu, tako da kažem. Međutim, većina ljudi nema vere u to i ulazi olako u brak i krenu interesi od čega ćemo živjeti. To blokira tu ograničenu ljubav. A plus toga što tada dolazi do varničenja. Oni su jako blizu, nema te barijere i onda dolazi do stalnih sukoba, varničenja stalno. I onda se u jednom trenutku se taj napon izgubi. Razelektrisuje se sve to. I onda nemaju više osjećaj jedan prema drugom. I onda se kaže, tuđa žena je slatka, ova moja nije. Jer je došlo do tog neutralisanja u stvari. E sad kažem, jako je bitno znati u stvari taj odnos sa suprotnim polom. Pre mjesec dana, recimo, u autobusu sretnem mladića koji sedi pored mene, koji je utučen nekako. I onda mi on kaže, razočarao sam se u devojku. A ja mu kažem, da bi devojka bila ona prava za tebe, moraš mnogo znati o odnosu između muškarca i žene, o ljubavi. Ali da bi bilo koja devojka bila prava za tebe, ona ti još mnogo više treba da znaš. Znaš, i on me pogleda onako, što si rekao, daj mi telefon. I tako. A to je istina. Znači, može čovjek mnogo da zna i sve da zna o ljubavi i onda je bezbeno i onda ide kako treba. Međutim, ako nije, postali su ranije običaji. Znači, kad ljudi uđu u brak, onda dobiju decu, pa ta ljubav ide preko dece, opet nema kuršlusa, na primjer. Pa je postalo to da vernost u braku i tako dalje, i onda se ljudi zajedno do kraja života i tako dalje, i to ima svog smisla. Znači, međutim, sada moderna vremena, sad je moderno pre braka imati mnogo devojaka, probati, iskusiti, to izgleda logično i to je moderno. Međutim, to je i napredno, ali nije moderno, nije napredno za čoveka, nego napredno za demone. Time se potpuno oslobađa prostor, znači, kao da se otvore vrata širom za demone. Znači, bračna zajednica je kao tvrđava. Znači, to je jedna tvrđava koju ne mogu demoni da osvoje. Ima mnogo tvrđava, mnogo nam je dato načina da se odupremo svim bakterijama, virusima, demonima itd. Ali mi to očito ne poštujemo jer su i virusi i demoni odradili veliki posao tako što su nas uveli da mi sami radimo onako kako odgovara njima, ne nama. I to je sada moderno. A moderno za koga? Nije za nas. Da. Momčilo, još dva pitanja su ostala, a vrlo su značajna. Kako ti razgovaraš sa Bogom? Pa, ja ne razgovaram sa Bogom. Ja nemam neke moći. Znači, ljudi, na primjer, narkomani, recimo, imaju moći neke. Jer kad čovjek, na primjer, ima jaku životnu energiju, znači kad poteče jaka životna energija, znači kad je jak taj životni tok, onda kao Super Mario, može čovjek jako da skoči da uzme neki dar, neku moć. A ovdje je situacija drugačija, kad je čovjek u vezi sa nebom, tu nema nekih darova, nekih moći. Tu ideš da ne očekuješ ništa. Ali ništa ne očekuješ. To je ono igra, to je prostodušnost. Znači, ništa ne očekuješ i nešto se desi, kao vidi mogu ovo, ali nije to toliko važno i bitno. Međutim,
Ispostavi se da jeste bitno i važno. Znači, te razne moći, ja pričam sa ljudima koji imaju velike moći, ali onda kažu, a šta će to meni? A ja nemam neke velike moći, ali krajnji zaključni su mi tačni. Znači, znam da su tačni, zato što primam to apsolutno znanje gde od početka do kraja tačno. To znanje, od tog znanja je sve i nastalo. Znači, ima u vidu sve, nema šta iskače iz toga. Nema novih podataka koje će da promene zaključak. Znači, ne postoje. I onda kad ja znam tačno o čemu se radi i krajnji zaključak kakav je, onda ja sam stabilan i siguran. Ja nemam ono skokove, padove i tako dalje. Jer ljudi koji nemaju veze sa dušom, onda moraju nekako da žive. Oni imaju i skokove i padove. Jer skokovi i padovi, minus i plusevi, stvaraju životni tok. Život je tok. I onda iz plusa u minus. I onda stvaramo u životu razne plusevi i minus. Imamo razne psihomehanizme koji nama to stvaraju i tako nekako živimo. I to je alternativ način života. A pravi naš život, to je odnos, to nema tih minusa i pluseva parcijalnih, postoji samo suština i površina. I onda je to ravna linija. To si stalno u blaženstvu, to nema sad ovako i onako. Znači, nije grubo, nije, jer kad si čas gore, čas dole, to je jako neprijatno, jako loše, teško za čoveka istrpeti tako nešto. Tako da, recimo, ja imam to znanje, dobijem, ali dobijem onako prilično, nije tako moćno, sad kažeš, aj sad ja razgovaram sa Bogom, ne razgovaram sa Bogom, nego ja hoću nešto da znam i uđem u stav ljubavi, znači uđem u stav, ono, mali sam, znači mali, i hoću nešto da znam i onda mi počne priča, krene mi priča. Dobijem to i počnem da sam sebi pričam to što sam dobio. A to nije nešto, mislim, jer ima ljudi koji razgovaraju uslovno rečeno sa Bogom. Znači, ima mnogo priča, razgovarao sam sa Bogom. Ali da li je sa Bogom? Znači, što Isus rekao, ja sam jedini video Boga i tako dalje. Samo ako vam ga ja otkrijem i tako dalje. A to je istina, to sam video da je istina. Znači, to Bog, postoji relativan Bog. Znači, Bog ovog zatvora, ove horizontale, to je ove knezovog sveta, kako kaže Isus. Tako da, puno, recimo na palom nebu, to je Hollywood, šta pali anđeli mogu da izvedu? Mogu da glume, svašta, mislim, takve prevare da to čovjek ne može da bude svestan koliko. Zato kažem, te moći mogu da budu kontraproduktivne. Čovjeka zavaraju, prevare ga vrlo lako. Čovjek ima otvoreno treće oko, pa vidi energetska bića, ovo ona. A oni Hollywood. Znači, naprave ti priču koja uopšte nema veze sa istinom. Ti veruješ, vidio si svojim očima. A vidiš kao što vidiš Hollywood. One scene koje su realne, ali nisu. Napravljene su. Baš sam u jednoj pjesmi napisao stih, oči su nam date samo da ne vidimo. Pa jes. Tek vidiš kad gledaš očima duša. Da. E, tek sad, to je ono, kad gledaš očima Boga. Da. Ili tvorca. Još da te pitam, zašto umiremo? To je zato što nam je potrebno da umiremo. Mi živjeli smo dugo vremena skupljajući negativne iskustva. Idealno je skupljati negativne iskustva tako što živimo pogrešnim načinom života. Znači, ne živimo našim životom koji je idealno za nas i tako dalje, gde se ne trošimo i tako dalje. I kao mobilni što istroši bateriju. Treba da odemo na dopun i na čišćenje. Znači, sve je pogrešno. Znači, nema sad jedno da kažeš, to je u redu. Znači, treba malo nešto popraviti, inače je sve u redu. Nalazi se na mnoge ljude koji imaju takvo uverenje. Dobrih ljudi. Koji misle da ovaj svet samo malo treba korigovati, inače bit će raj na zemlji. A nije tačno. Ništa na ovom svetu nije za nas. Znači, mi možemo da se prilagodimo, ali tada nismo čovek. Prilagodimo se ovom svetu, a mi smo neki đavo. Jer ovaj svet je zatvor. A sva bića koja su u zatvoru, koja nemaju
prilaz nebu, to su za mene đavoli. Ma koliko lepi mogu da budu. Mogu da budu jako lepa bića, ali su đavolska. Tako da kažem, kad se mi prilagođavamo bilo čemu, nismo na, svoji. Tako da, ono što je za čoveka, to sam rekao na početku, to je samo po jedno od svake vrste. To je vrlo, vrlo ovako smanjen izbor. Samo na po jedan. Nema da, da. Više. A ponuđeno nam je, ovde množite se, ovde množenje, svega ima koliko hoćeš. Ali ono što nam se daje, onako na izvolite, to svega ima, samo nema ono što je za nas. Samo to nema, ali svega ima. I ako čovjek se dohvati onoga što jeste za nas, samo je to zlo. Znači, i razbojnik je bolje prošao na krstu ono, nego Isus. Dajte nam razbojnika, šta će nam Isus? To nikako. Samo ono što je baš za nas, to se ne zato što je sve osvojeno. Mi ne mislimo svojom glavom. Znači, mi ne mislimo, ne možemo imati svoje ideje. Dobijemo ideje od neprijatelja. I zato, ajde, ja mislim da je ostalo nedorečeno, kažem, oni ljudi koji dolaze sada na zemlju, koji dolaze kao sveža snaga, tako da kažem, koji mogu da budu pioniri, oni koji učestvuju u vaskrsenju, u tom procesu vaskrsenja, to su ovi, dolaze sa Zena i sa Elektre. Sa Elektre dolazi taj ženski princip, na Elektri vlada ženski princip, na Zenu muški. I to su muški princip, ženski princip, to su ovi Atlantiđani, Atlantida. I oni su dolazili ranije i oni mogu da učestvuju u zlatnom dobu. I učestvuju u zlatnom dobu. Ali učestvuju ovam i onamo. Zavisi duša kako izabere. Neka duša koja je spremna, orna, izabere da bude pionir u zlatnom dobu. A neka izabere da izađe iz zatvora. I sad, isto tako i sa Zenom, sa Zem i Zen, bratski planet. Samo u jednom slovu se, ali to je, znači, i sa Zena dolaze ovi stari Sorabi. I oni su ratnici. Znači, oni ne gube bitke. A mi smo porobljeni skroz. I sada imamo ključeve vrata Carstva Nebeskog, ali treba doći do tih vrata. Razne iskušenja sve. I ko je idealan? Pa idealan je onaj koji ne gubi bitke. Razne iskušenja, razne podmetanja, a on kad ima cilj, on dođe do cilja. Da, ne može da omane. I zato kažem, uvek po jedan je nosilac Boga i uvek taj je onaj izvorni i onaj koji nije manipulisan. Onaj koji je sa silom nešto uradio, taj se odmetnuo, taj se odelio od onog prvog. Zato se kaže da na zemlji su postali samo Srbi. Ali tokom vremena su se delili, neki su se odvajali i to uglavnom manipulacijom, silom i tako dalje. I oni su imali neke druge uloge, a ne ulogu da preskoču onu najvišu lestvicu, to jest da onu lestvicu neba, tako da kažem, da izađu iz zatvora, nego neke druge uloge. I svaki od naroda ima neku svoju ulogu i morao je da nastane. Znači, mora neko da mi izda, kome izda, teško njemu. Znači, nije lako igrati te uloge, ali neko mora. E oni koji zadnji ostanu, koji su najmanje koristili silu, koji su najviše zloupotrebljeni i tako dalje, kod njih je ostalo ta mogućnost za preskakanje te najviše lestvice. A u Srbiji, recimo, ostalo ih je započljivo, otprilike. Jer i u Srbiji uglavnom su se priključili onim drugim i tako dalje. Ali kažem, o tom zakonu neba, znači uvijek postoji jedan koji je nosilac Boga. Znači to, ovde na zemlji, to su Srbi koji nose te ključeva, taj ključ je u stvari prostodušnost. To je, a to može da zadrži samo onaj koji nije upotrebljavao neku silu, koji se nije oslanjao na manipulaciju. Ali među Srbima ima i onih koji su kontra od toga, koji se snalaze, koji su manipulanti i tako dalje, snađe se svuda i tako, prevaranti i tako dalje. A to je tačno kontra od prostodušnosti. A to mora da bude i to mora da bude. Znači, ti takvi Srbi moraju da postoje, jer ima taj zakon Klackovice. Znači, neko mora da pritisne do zemlje da bi ovi otišli u nebo.
Znači, jednostavno mora tako nešto da postoji. Ali oni koji ode u nebu, treba svojom ljubavlju da povuku i ovo koji hoće. Znači, to je sve tako namešteno. Tako da kažem, postoje sada na zemlji i oni koji su sada sinovi čoveči, kao što Isus postao sin čoveči. Ali nisu umnoženi Adam. Znači, nisu oni koji su istrpali taj teret skupljenja negativnog. Znači, i oni su pioniri, oni su sveža snaga, tako da kažem. Ali nije bilo koja, kažem, nego oni koji, što kaže Mario Trkulja, nisu izgubili bitku, a kamoli rat. E, to je sada to vreme. Momčilo, hvala za sve do sad rečeno i podijeljeno. Ja bih te zamolio da se obratiš jednom svojom porukom, onom koju želiš prenijeti, svim gledaocima YouTube kanala Zlatna doba. Pa, znaš kako, ima ovde toliko toga, ali kada se usmeri pažnja na ljude koji mogu da, koji nemaju šta drugo, nego samo da izaberu. Znači, ako se čovjek odluči za carstvo nebesko ili za nebo, ili da bude čovjek, onda nema nikakvu ulogu. Sve je napravljeno, Otac je sve napravio, sve je postignuto. Nema šta drugo osim da izabere. Da li će kao ocu ići kao očuhu. Znači, to je u stvari neka vrsta krštenja. Sada se krstimo u znanju, znamo šta je šta i sad možemo da izaberemo lagano. I jako je ekonomično izabrati nebo, neograničeno, jer i mi imamo u sebi neograničeno, naša duša je neograničena. Ako ne izaberemo neograničeno, onda gradimo neku drugu dušu koja je ograničena. Neće biti ja sam u ocu, otac je u meni, nego će biti ja sam u očuhu, očuh je u meni. Koji je ograničen? Znači, vrlo neekonomično izabrati. Ali, kažem, svako ima slobodnu volju i slobodna volja je zakon i za Boga i za đavola. Znači, to je jako je bitno da se sačuva kod ljudi slobodna volja. Zato, kažem, ali ako se i neko odluči za kontra, zavaran, prevaren, nema snage i tako dalje, postoji još šansi. Znači, nije sada zadnji voz. Znači, oni koji su se pogrešno uvek do poslednjeg trenutka mogu da se predomisle i mogu da izaberu kako treba. Jer postoji ljubav koja će ih izvući. Znači, oni koji dođu na nebo, oni imaju neograničenu ljubav i uvek mogu da ih izvuku. To je to.